Predstavnici NIS-a u pismenom saopštenju navode da kompanija poseduje sve potrebne dozvole i saglasnosti nadležnih državnih organa za bušenje bušotina u okolini Ludoške ulice, kao i da koristi savremenu opremu koja je potpuno bezbedna kako po zdravlje ljudi, tako i po životnu sredinu i poštuje sve domaće i evropske ekološke standarde u procesu istraživanja i proizvodnje nafte i gasa. Dodaju i da se svi radovi na bušotinama izvode na osnovu rudarskih projekata koji su usklađeni sa važećim zakonima uz minimalno remećenje svakodnevnog života meštana. U saopštenju se napominje i da će NIS u potpunosti snositi sve eventualne štete koje izazove svojim aktivnostima na terenu i da su otvoreni za svaki razgovor. Mnoge od navedenih činjenica, po rečima Zvezdana Kalmara, koordinatora Centra za ekologiju i održivi razvoj, tokom okruglog stola ne stoje. Oni smatruju apsolutno i nepomirljivo i vrlo jednostavno da oni postupaju po zakonu, odnosno da ove negativne posljedice koje mi tvrdimo da postoje i koje su sasvim jasne, da one nisu posljedica njihovog lošeg rada, odnosno toga da nisu informisali građane, da nije bilo potrebe da se procenjuje uticaj i tako dalje. Po zakonu o rudarstvu to je jasno da će u nekoj budućnosti, ukoliko dođe do izdavanja dozvole za eksploataciju, biće rezervisano područje između 100 i 500 metara. To znači da će svake intervencije, bilo kakve izgradnje i nešto slično tome, najverovatnije biti onemogućene. Dakle, mi ćemo imati situaciju da ćete u našoj ipak dragocenoj turistički, istorijski, da tako kažemo ekološki zoni Palića, mi ćemo imati situaciju da građani zapravo neće moći da koriste svoju imovinu neometano. Sreten Đorđević, advokat koji zastupa građane čiji domovi se nalaze tik uz tešku mašineriju koja radi na iskopavanju naftnih bušotina, kaže da su njihova prava ugrožena već time što nisu bili obavešteni o planiranim radovima, te da se njihovo narušavanje nastavlja. Te aktivnosti su do te mere agresivne da oni postavljaju sami sebi pitanje da li uopšte mogu da nastave da žive na tom području. Tako da se nadam da ćemo mi uraditi sve, da ćemo napraviti jedan dobar tim advokata koji će zastupati ove ljude. Pa na kraju krajeva, ako imamo sumnju u pravni sistem i u pravnu sigurnost, a nesumnjivo je da tu postoje problemi u Srbiji, mislimo da ćemo u neko dogledno vreme doći do Evropskog suda za ljudska prava i zaštititi njihova prava kroz međunarodne institucije. Iz lokalne samouprave kažu da projekti iz oblasti energetike i rudarstva, kao i istražnih bušenja i eksploatacionih polja, nisu u njihovoj nadležnosti, te da je krajem prošle godine do Gradske službe za zaštitu životne sredine stigla jedino informacija da je nadležni sekretarijat sprovodio istražni postupak na Paliću, što je stavljeno na uvid građana, međutim ta dokumentacija se odnosila na studije za neko od budućih eksploatacionih polja bez konkretnih informacija na kojim parcelama će se radnje vršiti. Jedna od tih studija bila je na javnom uvidu kod nas i mi smo to organizovali u novembru i oktobru 2019. godine i na tu studiju je data saglasnost, ali u ovom slučaju smo mi tu samo tehnički organizovali uvid u dokumentaciju. Što se tiče obrazovanja tehničke komisije i utvrđivanja da li su mere i studije podobne, po pitanju utice na životnu sredinu, za to je za ovaj tip projekata zadužen pokrajinski sekretarijat za urbanizam i zaštitu životne sredine, zato što odobrenje za izvođenje ovakvih projekata daje takođe pokrajinski organ. Kako se u saopštenju NIS-a navodi dugoročno gledano, u planu je nastavak aktivnosti na izradi novih bušotina u 2021. godini.